Prednovogodišnje tradicionalno druženje sa građanima Surčina počelo je sa sportistima, a trajeće tokom čitave nedelje. Jedna od večeri bila je posvećena surčinskim penzionerima koji su uživali u restoranu sportskog kompleksa Balon Integral. Veče im je ulepšalo prisustvo glumca, pesnika i aforističara. Ovo se sad dogodilo prvi put u mom životu, da me zove predsednik opštine, da govorim duhovite i satirične monologe za penzionere. To se meni nije događalo i ja moram da ga pohvalim, jer to je velika stvar da neko se danas od predsednika opštine i tako dalje i ostalih interesuje za umetnost. Znate, to je velika stvar. Znate, evo, prave se pozorišta, bit će gotova, adaptiraju se i šta ja znam. Ja sam upoznat sa kompletnom situacijom na opštini Surčin, tako da se radujem tome. A ovo druženje će biti, ja ću govoriti razne monologe, ja već imam jedno tri monodrame, uzimam ono što je najefektnije, najlepše, po jedno pola sata, 40 minuta, sat, dva. U planu je da Milenko Pavlov bude počasni gost i ostalih proslava, a pored njega penzionere je svojim stihovima uveselio i pesnik Proka iz Petrovčića. On mene uvek zove predsednik opštine i tako, i uvek dođem i pročitam neku pesmu i tako. Pa reakcije su onako, uglavnom su dobre, ja sam, mislim, neću da se hvalim, ali sam jedan od poznatijih sremskih pesnika i tako. Tako uvek idem kad me neko zove i uvek nešto popričam, kažem neku pesmu. Sad sam za ovu priliku napisao jednu pesmu novu. Posle stihova usledili su aforizmi Božidara Marinkovića, koji su očuvali dobro raspoloženje svih prisutnih. Ja pišem malo aforizme, a Proka vam nije rekao da mi imamo društvo i ja sam nazvao to naše društvo Sremačke Remunde, ako znate šta znači u dijalektu Remunde. Mi obilazimo Srem, gde nas ljudi zovu, tako idemo na druženja i tako družimo se sa ljudima, trudimo se da im učinimo ove trenutke druženja ugodnim. I da li u ovim druženjima pronađete inspiraciju za... Pa svaki razgovor je inspiracija za aforizam. Evo, za kraj jedan aforizam, za ovo veče, poruka jedna moja, Maksima. Ej Bože, budi drug, daj još jedan životni krug. Predsednik gradske opštine Surčin, kome su svi iskazali zahvalnost zbog organizovanja ove proslave, istakao je osnovni cilj okupljanja. Na neki način želimo naravno svim tim ljudima i da se zahvalimo nekima koji su i sada aktivni, koji okupljaju mlade i gde dosta vremena provode sa njima, a ovim našim starijim koji su puno dali za ovo što mi sad imamo, hoćemo na taj način da im se zahvalimo i kao što znate ovo je već postala na neki način i tradicija koja je dala dobre rezultate zato što ljudima bar u jednom periodu napravimo da im bude ovako, da kažem, zabavno, interesantno, smešno i učinimo nešto lepo za njih. A moram da priznam i da mi svi koji dođemo i družimo se sa njima, dosta toga i naučimo i čujemo lepih stvari. Nakon penzionera iz Surčina u prednovogodišnjoj proslavi će uživati i najstariji sugrađani iz Petrovčića, Jakova i Bečmena.